Tokom noći bilo je svega nekoliko poziva, kao i prethodnih nekoliko večeri. Što se tiče rada call centra tokom vikenda, i on je prilagođen sad ovom novom režimu ograničenog kretanja. Biće dostupan call centar, prijem poziva će biti dostupan i dalje raditi 24 časa, s tim što će biti dostupne samo mobilne telefonske linije, dakle 064 808 6688 i 064 808 6689.